teče tiho Sava, pokraj moga Srema, celo selo spava, tebe draga nema, šta će meni čak i pola Srema, kada tebe pored mene... Zaposlili mentalno obolele ljude koji su za SNS i čudi se šta se raspad sistema. Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Kao što vidite, danas smo u kombajnu Mire i ja, a u današnjem videu gledat ćete žetvu durum pšenice u mom gazdinstvu. Znači, prvi put radimo durum pšenicu i vidjet ćemo kako ćemo proći sa ovom kulturom. Šta će meni konji vranci, šta će meni toki lanci, kad mi fale tvoji poljubci. Kada ovako pogledate kako ide ova pšenica u Hijedar, i s obzirom da Mire ide jako sporo, to stvarno izgleda super. Međutim, problem je što smo mi ovo sve pregusto posejali. Mislim da sam to objašnjavao u mom videu, da je trebalo posejati nekih 180 kila po hektaru, a mi smo to posejali po katastarskom jutru. Tako da mislim da to nije baš dobro i pitanje je da li će biti sitna zrna, učmanula i kako će generalno na kraju, kakav će kvalitet biti ove pšenice. Naravno, to će vjerovatno uticati i na prinos, pošto je bila pregusta, ali sad tu ne možemo ništa da promenimo, šta je tu je, radimo pa ćemo vidjeti tokom klipa kako ćemo proći sa ovom pšenicom. Evo, završen je prvi krug duruma, ima preko stakla, upalilo nam je 3/4 i nadamo se da bi iz 3 prohoda sa uvratinama moglo biti pun bunker, da računamo nekih 6,5 tona. Ako to bude otprilike, to je 60 ari i ovih 5 uvratina, 5 uvratina puta 40, to je, šta sam se ja sad spetio, 200 metara, 200 metara dužine puta 5, 10 ari. Da, dobro je. Znači, to bi trebalo sve ukupno biti nekih 70 ari. Sa 70-75 ari, ako stvarno bude pun bunker, to će onda biti vrhunski prinos i čak i za ove normalne pšenice, kamoli za durum koja je skuplja. Tako da bi ja bio prilično zadovoljan, iako ja nikad nisam zadovoljan, ali tu ću biti zadovoljan. Evo, vidite mladoženja što drma glavom. Da, bit će ti mladoženja. Jao, još mi misli, on se ženi. Ajde, otišli u tu muču luku 2 nedelje posle te žurke, možda ima još koja jagnje da je ostalo nepojedeno, nego on na kraju išao po grobljima, mi mislili on ide da se ženi. Strašno. Propast.
ukupno imamo oko 6 hektara, to jest 5,5 hektara imamo tačno duruma, a nadam se da će biti na kraju dobar prinos. Imamo ukupno 2 njive, znači ova prva njiva je 1,72 hektara ili kako mi kažemo 3 jutra tačno, a druga njiva imam 7 jutara i frtalj ili 4,15 ha. E sad, na ovu prvu njivu očekujem uskoro da nam stigne kamion. Mire puni bunker, danas kamion barem koliko toliko da smanjimo čekanje da čoveka dok ne završimo sve, zato što ovo vidite idemo dosta sporo. Sad ne znam da li baš ovoliko sporo mora. Mire prati rastur, neće ništa da prospemo, ali dosta je sporo. Ja sam očekivao bar 3,5 sata da će ići, međutim ovo baš mrljavi, bit će ovo jako uzbudljivo vršina. Ovdje možete vidjeti da je setva obavljena 11. i 12. novembra. Setvena norma je ispala nenormalna, 320 kg po hektaru, trebalo je 170-180 kg. Nažalost, to sam već rekao, sada je gotovo, šta je tu je. Pšenica izgledala do pre neki dan vrhunski, međutim video sam da ima malo zrna u vlati i moja očekivanja su bilo da će biti rod oko 8 tona po hektaru, iako su mi ljudi koji proizvode durum rekli da je to jako teško izvesti. Evo uzorak i to sve sa smrdibubom. Ovo nemam 10-11 vlage, nisu nažalost mogli da se organizuju kamioni, da ranije dođu da vršemo, tako da vjerovatno ću tu sad malo imati gubitaka. Naravno, nadam se da ovi pošteno to daju, da ima pozitivne bonifikacije na vlagu i na hektolitar. Ako nema, poslaću im miret tamo. Najebali su. Kad mi fale tvoji poljubci, šta će meni konji vranci, šta će meni togi lanci, kad mi fale tvoji poljubci. Šta će meni konji vranci, šta će meni togi lanci, kad mi fale tvoji poljubci. Šta će meni konji vranci, šta će meni togi lanci, kad mi fale tvoji poljubci. Evo Mire završava treći krug. Ide dosta sporo, ima mase, ostavljamo slamu tu za jednog drugara. Mika mu nosi sladoled, iako nije baš zaslužio, ali evo ovdje sada možete vidjeti ono o čemu vam pričam. Znači, vidite, kombajn je, ovo je snimano odmah posle kipovanja i vidite da je kombajn se potpuno ispraznio dok je Mire kipovao tih minut i po. I sada vidite u spirali gore da uopšte ništa ne izbacuje. To je normalno, kažem vam, kombajn je bio potpuno prazan, ali kada je normalno žito, posle 10 sekundi već počne gore da izbacuje pšenicu u spirali, a ovdje je trebalo 25 sekundi da počne da izbacuje, znači tačno fali polovina zrna. I evo sad ćete tek vidjeti ovdje polako kako kreće, kako se ja sad približavam ovdje kamerom. Evo vidite, i dalje ništa nema, znači prazan, potpuno bunker, a već je Mire otišao, nemam pojma, 30-40 metara od vratina i tek onda polako kreće da izbacuje. Evo sad kako se budemo primakli, evo vidite, tek sad i lete zrna. Znači to je uzrok zašto nije bio veći prinos. Evo Mire je uradio malo manje od pola njive. A sad koliko ovdje ima, nemam predstavu da procenim.
nešto sporo jako voze Mire i Mika. Sad je Mika malo preuzeo i ubrzao. Dosta ovo kilavo ide. Sad se nalazimo na ovoj njivi od 4 hektara, 4,2. Tu sam isto obećao slamu drugaru, evo vidite. Slama je velika. I dalje nije tu ne znam kakav prinos po meni. Slamuštine ima. Iako činio mi se u Grčkoj da je veći da je veća pšenica, otkud znam, ovo mi nešto sve pregusto izgleda. Vidjet ćemo, rekao sam, rezultate. Što se tiče ove njive, vidjeli ste setvu kakva je bila, to je predusev je bio kukuruz. Mi smo to radili 2 puta tanjiranje i onda je Mika sejao, imali smo problema, bilo je onako gnjecavo. Dole je bilo dosta ostataka, žetvenih ostataka je bilo puno i jako se loše istanjiralo. Sad ovako kad se gleda sa uvratina ne izgleda to loše, jedino što su male vlati. I definitivno ima malo zrna u njima. Na kraju ćemo vidjeti prosek, ali jako sporo voze, nemam pojma, ovo nešto nije u redu, ne znam šta se dešava. Mrljave strašno, ovo spava mi se od ovog posla. Nadam se da će završiti za jedno sat vremena. Baš dosta mrljava. Evo sad vidite kako ovdje izgleda i otkos i uopšte izgleda dobro, ali dosta ove brkate pšenice dosta varaju, izgleda mnogo masivnije nego što jeste i gušće. Međutim, to sve prave ove ojsije. Generalno nije to toliko gusto i dobro. Ništa, nastavljamo i dalje. Mika sada vozi, nadam se da će preuzeti da malo ubrza. Jer obično rade 2 hektara na sat, ovo sad baš nešto mijeli. Evo imamo još 3 prohoda, znači ovaj gore još jedan krug i privodimo kraju tih nekih 6,5 hektara. Za sad zezamo se evo 3 sata i 12 minuta tačno. Malo, jako sporo je išlo, sad je Mika nešto ubrzao, ne znam šta se sad desilo. Pogrešio sam što sam dao ovom drugaru slamu, jer vidjeli ste kako sam prošle godine, ono kad smo radili, onom smo uradili 25 hektara lako za dan što ste gledali u Ašanji, ali smo išli na polovini slame, nije nas interala slama, međutim drugu koji ima goveda sam obećao ovu slamu i sad moramo da brijamo do zemlje, to verovatno je previše mase za kombajn, ne znam, ja nisam uopšte unutra bio, Mire i Mika su unutra i stvarno su mrljavili nenormalno. Uglavnom, nadam se da će biti nekih 35-6 tona. Nadam se da će biti 35-6 tona ukupno, tako da bi ovaj durum na kraju bio isplativ. Ako bude ispod 35 tona, nema me nigde. Evo Mika i Mire izlaze tačno 3 sata i 29 minuta. Baš se odužilo, ali dobro je da smo završili. I sada ćemo iskipovati, idemo na vagu da izmerimo, a sutra ću znati rezultate. Što se tiče proteina, vlage, hektolitra, to će mi sutra javiti sve Pera, pa ću vam to objaviti naravno u videu, vidjet ćete i to. Uglavnom nekako se završilo ovo, baš je bilo naporno za gledanje. Majstori! Vi ste stručnjaci. O jebote, šta je sad?
Hoćemo kipovati nešto nama za Zmajev. Pa nemam pojma. Daj kipujte da ljudi idu, pa nemam pojma šta da ostavim par stotina kila jedino hoćeš. Pa kako poželiš? Ako hoćeš samo da isprazniš šiber, malo iz duva. A nek ostavi malo u bunkeru, 300-400 kila i gotovo, ajde. Da. Čisto da imamo. To bar pola tone. Pa ne, pa dobro, pola tone, nema veze, ajde. Ajde. Stresi što više. Moj pred kamerom. Ti njima da mogu ostavi jednom 500 kila. Pa prilike nije bitno. Čekaj, ajde da sipa gore pa ću mi reći. Aj, vi mu govorite da sipa. Uglavnom, nisam baš nešto oduševljen za sad sa prinosom. Kao barut. Ne, da naučim se raditi. Može. Evo, to je prilike. To sa tih 10 jutara. Koliko ima? Ostavi, dobro je, hajde. Evo, temperaturni šokovi se nastavljaju posle 40 stepeni. Pogledajte, sad sam u trenerci, kiša pada, znači pre 2 dana je bio pakao. Uglavnom da vam kažem rezultate što se tiče ovog duruma. Znači, 3800 kg po jutru je bilo, vidjet ćete tamo koliko je tačno gore po hektaru. Protein je bio 13,40, gluten 26, hektolitar 82,20, a vlaga 9,5. I kao što sam rekao, presušilo se da smo to na vreme radili žetvu, bilo bi preko 4 tone po jutru, preko 7 tona po hektaru. Uglavnom, za sad se ne zna cena, ukoliko bude neka cena barem 30% veća od ove obične pšenice, bit ću u nekoj zaradi. Toliko za ovaj video, nadam se da vam je bilo zanimljivo da vidite šta se desilo sa prvom sezonom setve duruma. Ako do sad niste zapratili moj kanal, zapratite, ostavljajte lajkove, komentare, delite moje video snimke obavezno. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!